Imaće početak kada polaze, imaće prolazno vreme kad dođu na okretnicu, ali neće imati vreme u kojem su dužni da budu na određenoj stanici, jer time ulazimo u manipulaciju gde dispečer njima dozvoljava da zatvore vrata, da voze i da time ne kupe putnike koje treba da pokupe, da bi kao ispunili red vožnje koji je apsolutno neostvariv. Šta znači to u praksi? Da ćemo imati veći broj vozila, da ćemo imati realniju situaciju u gradu, da će onog momenta kada vozilo dođe na okretnicu tačno znati koliko je pre toga ispred njega otišlo prethodno vozilo i koliko je iza njega ovo koje dolazi, jer sada imamo ove table, imamo GPS sistem i bit će realnija situacija u saobraćaju.